Pozdrav svima, dobro jutro, dobar dan, dobro večer, dobrodošli na moj kanal. Danas snimam ja malo drugačiji video, radi se o vašim pretpostavkama o meni, odnosno o vašem mišljenju o meni. Taj video u zadnje vrijeme dosta kruži po internetu i meni je jedan od rijetkih koji je zanimljiv, zato što moći ću samo malo više pričati o sebi i iznijeti neka svoja mišljenja. Slično mi je jako Q&A videu, a volim snimati Q&A videe, tako da odlučila sam da vam snimim taj video i pitala sam vas na Instagramu da mi napišete šta vi mislite o meni, vaše pretpostavke, s obzirom da me poznajete 3 godine i s obzirom da me gledate i pratite 3 godine, sigurno ste stekli neko mišljenje o meni i htjela sam da mi napišete to i da ja prokomentiram da li je to istina, nije istina, i da malo prokomentiram, jel? Tako da počet ćemo odmah. Moram vam reći prije početka da većina, zapravo svi ste mi pisali pozitivne stvari, ja sam tražila da mi pišete i pozitivno i negativno jer mi je to jako zanimljivo da prokomentiram, jer neke stvari, nije sve pozitivno u vezi mene, ima i negativni stvari, ali nažalost evo niko mi ništa nije napisao, vjerojatno zato što sam ja ovako dosta probirljiva što se tiče Instagrama i primam samo one profile koji nisu lažni, niste mi ništa pisali negativno, vola bi da je nešto tipa mrzovoljna si, ovo ono i neke stvari, ali evo nažalost nije ništa. Mislim da ste se dosta ustručavali pisati neke stvari pa ste većinom pisali pozitivno. Možda da mi je otvoren Instagram i da me prate neki lažni profili, sigurno bi bilo i drugi stvari, ali evo ja ću prokomentirati sve i bit će, obećajem, bit će zanimljivo. Evo ako, brutalno si iskrena, 99% vas je to pisalo, tako da neću to stalno spominjati, samo ću jednom odgovoriti. Kaže, brutalno si iskrena i nije te briga što drugi misle o tebi. Evo ovako, ja jesam iskrena i čitav život sam iskrena, još od vrtića i u srednjoj školi, u osnovnoj školi, ja sam svima i profesorima, ja sam svima govorila sve što mislim u pitanju, naročito kad je nepravda u pitanju. Isto tako puno stvari o sebi iznosim drugim ljudima koje ne bi trebala iznositi, onda mi kasnije bude žao kad sam sve to ispričala i tako dalje. A što se tiče iskrenosti i direktnosti prema drugim ljudima, na primjer ljudima koji mi nisu bitni, neću reći u facu sve što mislim o njima. Zato što nemam potrebu i zato što mi ti ljudi nikad neće biti prijatelji, zato što su mi totalno nebitni i jednostavno nemam potrebu da sad dođe nekome i kažem, ej slušaj, ti imaš ružne cipele, ej slušaj, meni se ne sviđa što ti pušiš, ej slušaj, meni se ne sviđa to što ti imaš kratku kosu, meni se ne sviđa što ti drogiraš, meni se ne sviđa što ti radiš, bla bla bla. Svaćate, znači ljudima koji su mi bitni, s kojima želim nešto raščistiti, reću šta mislim o njima, a ljudi koji su mi nebitni, koji mi nikad neće biti prijatelji, neću im doći pa reći, ej slušaj, ti si meni takav, vakav i nakav, svaćate. Mislim da ne postoji osoba na svijetu koja nije nikad nikog ugovarala i priznajem da i ja nekad dogovaram s nekim drugim, neku osobu koja mi se po nečemu ne sviđa, koja mi nešto napravila, rekla, ne mogu reći da sam ja sad tu prečista i da ja nikad nikog ne ugovaram, ali kažem da većinom ljudima kažem sve u facu i nemam problem sa iskrenosti. Ne očekivam da se meni kaže u facu i što se tiče tuđih mišljenja o meni, ja volim da... Znači, ne mislim da svi trebaju misliti pozitivno o meni, ali dok to ne dođe do mene, ja sam ok, znači možeš svašta pričati, misliti, bla bla, nebitno. Na to nikad nećemo moći utjecati, ali kažem, ne mogu baš reći da me nije briga šta ljudi misle o meni, u smislu da ono radi sve po svom i da mi je sve ravno i da me nije briga šta će mi neko dobaciti i tako dalje. Znači, naživciram se naravno više puta, živac sam, ali me nije briga šta neko misli i govori sve dok ne dođe do mene. A kad dođe do mene, onda je već tu malo druga priča, tako da radim još uvijek na tome i cilj mi je i želja velika da u potpunosti zanemarim tuđe mišljenje, tuđe priče i sve tuđe budalaštine od ljudi koji mi nisu bitni. I ljudi kojima sam ja bitna neće nikad ništa loše misliti o meni, tako da. Iduće, izbirljiva si. Ne znam na što točno misliš, da li misliš izbirljiva u kojem polju točno. Može biti izbirljiv u prijateljstvu, u ljubavi, u hrani, u odjeći, u nekim drugim stvarima, poslu i tako dalje. Pa recimo da ja jesam izbirljiva, tako da dobro sam me procijenila. Izbirljiva sam u svemu, osim u hrani. Kad je u pitanju hrana, većinu stvari jedem, naravno ima stvari koje ne, ali a kad su u pitanju međuljudski odnosi, kad je u pitanju ljubav, izbirljiva sam jako kad je u pitanju prijateljstvo. Mogu reći da biram društvo, da nisam previše društvena osoba, ali ja kad se družim s ljudima imam određene razloge zašto se s nekim družim. S nekim se družim zato što mi je dobro s njim sidit, pit kavu i ništa ne priča, tipkat na mobitel, čisto da izađem i da popijem kavu i da ne budem sama, evo iskreno. Jer ta osoba isto šuti jer ju ja ne slušam, ona mene, znači imam razno razne razloge zašto s nekim družim. S nekim se družim zato što mi je ta osoba srodna duša, zato što mogu sve reći što mislim, zato što mogu biti s njom ono što jesam, zato što je mogu pitati za savjet, zato što mi je to i psiholog i psihoterapeut i sve. S nekima se družim zato što mi je super s njima izaći van i budaliti i nekad se ponašati onako malo ludo i ne ulaziti previše u duboke teme, a s nekim baš, neko mi baš služi i neko mi je prijateljica baš zbog toga što mogu s njom ući u duboke teme. Tako da biram si prijatelje, izbirljiva sam, ali moram priznati da to radim nekad na neki način pomalo sebično kao i svi mi, u smislu da
primam samo one ljude koje meni pašu i neću se družiti s nekim zato što se neko hoće družiti sa mnom. I neću ići na kavu s nekim zato što taj neko hoće sa mnom, neću se vidjeti s nekim zato što taj neko hoće da se vidi sa mnom pa da mu ja ispunim želju. Ja trebam osjetiti u sebi da ja to želim i onda ću se tek s tom osobom viđati, tako da do mene je onako poprilično teško doći. Prvo sam pomislila da si trenerica, nemam pojma po čemu, dušo draga, znači ja i trening, nebo i zemlja, možda si vidjela neke starije slike na Instagramu, ili možda po mom stavu, po mom karakteru i tako, možda djelujem onako nekad malo grublje, nekad malo onako odrišito, pa možda imam neke karakteristike trenera, ali bože sveti, po tijelo već bi sigurno ne. Pozitivna, divna osoba, puno hvala. Idemo dalje. Moja pretpostavka je da se teško zaljubljuješ, da ti to nije prioritet u životu, voliš uživati u samoći, u svoja četiri zida i dobrica si. Puno ti hvala. Jesam dobrica duboko u sebi, to stvarno priznam. Užasno sam emotivna i stvarno sam dobra prema ljudima koji su dobri prema meni. I kad nekoga slučajno povrijedim, a da nisam to tila i da nije to bilo zlobno, nikad zlobno ne bi nekog povrijedila, ali ako mene neko takne, gotovo je. Tako da jesam duboko u sebi dobra za sve ljude i opraštam svima ko mi se iskreno ispriča i smatram da svima trebaš oprostiti u životu kogod ti se iskreno ispriča za nešto ti je loše napravio, ali da, dobrica sam nažalost, to volim malo više drugačija po tom pitanju, ali nemaš protiv sebe. Da se teško zaljubljuješ, ne zaljubljujem se teško, ali ne prihvaćam ljude u svoj život tako lako, znači jako je teško doći do mene. Znači ja se zaljubim onako poprilično brzo i bez problema ako mi osoba paše. Većinom pronađem nešto u osobi što se meni sviđa i zaljubim se u neku stvar. Jedna stvar može biti dovoljna da se ja zaljubim u neku osobu, a kamoli kad bi ta osoba imala više stvari. Tako da ja imam nešto što ja, po čemu ja trebam kliknuti s nekom osobom, ali jako je teško doći do mene. Tako da teško se dođe do mene, teško ću izaći s nekim, teško ću dati nekom priliku, ali kad dam priliku, kad se to desi, onda je to, onda se zaljubim, jel? Ne uvijek, nego kad mi se nešto svidi. Da ti to nije prioritet u životu, pa definitivno mi nije ljubav prioritet u životu, stvarno ima neke druge stvari koje su mi prioriteti, ipak nemam 20 godina, ipak nisam toliko romantična osoba koja smatra da u životu ne možeš bez druge osobe. Ne bilo loše da imam, jel, da mislim da to doživim u životu, tu pravu ljubav, smatram da ju ne dožive svi, smatram da stvarno rijetki to dožive i smatram da u današnje vrijeme veze i brakovi propadaju samo tako i iz razloga što tu nema prave ljubavi, tako da ne znam sad da li bi produbljivala tu temu, zato što ima jako puno ovih stvari koje imam prokomentirati, tako da ću tu stat pa kasnije možda nastavim. Voliš uživati u svoja četiri zida, volim uživati u svoja četiri zida, na taj način se punim, rekla sam 100 puta, s ljudima se jako praznim, bez obzira koliko mi ljudi pašu, ja se jako praznim kad sam s ljudima. Ja sam stvarno jedan veliki introvert, tako da ja se stvarno s ljudima praznim. A kad sam sama, kad sam kući, kad sam u sva četiri zida i kad nikoga ne čujem i ne vidim, onda se punim. Tako da, iduće, ne voliš provoditi vrijeme sa dvoličnim neiskrenim osobama. Pa to neću puno komentirati jer niko ne voli. Ko voli provoditi vrijeme sa dvoličnim i neiskrenim osobama? Iduće, lijepa, draga, pametna, dobro razmišljaš, imaš stav o svemu, držiš se toga što kažeš, što misliš. Nemoj se mijenjati, budi takva kakva jesi, jer malo je danas takvih, nisi ufuran ako neke youtuberce. Puno ti hvala na ovim predivnim vričima, pa sad, ne znam što bi rekla, hvala ti na tome što imaš takve pretpostavke o meni, jer malo sam sad zbunila, jer previše sam me nekako ishvalila, nisi ništa komentirala, pa ne znam što da ti drugo kažem. Nije ti previše stalo do mišljenja drugih ljudi. Evo druga osoba koja komentira da mi nije stalo do mišljenja drugih ljudi. Ja smatram da sva negativna mišljenja o meni su neistina i nema me to šta dirati. Znači ako neko nešto misli, ako neko misli da sam umišljena, da sam glupača, da sam nemoralna, da sam vulgarna, da sam neozbiljna i sve te neke stvari, to je sve neistina, tako da to me ne dira. Kad je u pitanju neka realnost, kad mi neko kaže nešto realno, s čim se ja složim, naravno da ću ja promisliti malo o tome kakva sam, šta sam i tako dalje. Svjesna sam sebe i svih svojih vrlina i mana, svega sam svjesna, tako da nema me što zapravo dirati što je neko mislio o meni, ali ljudi misle ono što žele misliti i ljudi vide ono što žele vidjeti, to je to. Iduća pretpostavka je da sam introvert. Ja mislim, ponekad mislim da sam najveći introvert koji postoji na ovom svijetu, ali vjerujem da nisam i da ne mogu biti, jer da sam baš toliki introvert, mislim da ne bi radila, mislim da ne bi se kružila uopće među ljudima i mislim da ne bi čak ni snimala možda za YouTube, iako snimanje za YouTube je nešto virtualno, gdje ja nemam fizički nikakav kontakt sa vama i introverti možda čak i komuniciraju s ljudima radije na taj način, odnosno 100% komuniciraju s ljudima radije na taj način preko dopisivanja i nemaju neku potrebu da se viđaju s ljudima. Ja vam najiskrenije mogu reći da sam ja jedan od većih introverta, znači ja sam stvarno introvert, užasan, to se nikad na meni ne bi reklo zato što imam oklop.
di sam s ljudima onako vedra, vesela i to zapravo jesam ja u dubini sebe, ali zapravo ne mogu dugo tako, znači dosadim i onda poželim samoću i da mogu birat, 100 puta sam rekla da mogu potpisati da ako prekršim to da mi se da neka kazna, ko zna kolika, doživotna kazna zatvora ili šta, ja bi potpisala isti sekund bez obzira na zatvorsku kaznu jer sam sigurna to što želim. Ja bi potpisala da odem živjeti na neko selo, u neku kućicu, da imam oko sebe životinje, da imam oko sebe samo svoju obitelj, najbliže ljude i da nikad ne više ne odem u disco, da nikad ne odem negdje među ljude, ja bi to potpisala. Tako da po tome zaključujem da sam introvert i da mi je sve dosadilo. Jako dobra, emotivna, realna, skromna, inteligentna. Puno ti hvala na ovome. Vuks, evo ovako, evo i opet ja i ti smo se dopisivali par puta, možda se ne sjećaš, ali dosta sličnosti imamo. Vuks, samotnjak smo, nježne i osjećajne. Evo ovako što se tiče samoće, znači ja sam sama već jako dugo, sama živim u Zagrebu i sa 20 sam otišla od svoje obitelji, što smatram da je prerano, zapravo nije, realno nije prerano, ali za mene je i nekako imam potrebu da to... nadoknadim, tako da ja da mogu birati, ja bi sigurno birala da prije da sam sa svojim obitelji nego da sam sama, ali ako ne mogu birati svoju obitelj, ako biram samoću ili društvo, biram samoću definitivno, tako da. Možda je malo čudno, ali ja volim da se družim onda kad meni dođe, svačata, ne onako stalno i da sam stalno negdje. Iduće, zapravo se iznimno povučena osoba, voliš svoj mir, jesam, super se ovo skužila, jesam, stvarno sam povučena, volim svoj mir, ne bi se rekla zato što sam glasna, zato što sam animator, čitav svoj život, zato što uvijek zabavljam ljude i volim se šaliti tako te neke stvari, ali kažem, to je više nekakav moj oklop i to je više nešto što je u meni, što ja ne mogu protiv toga, ali opet kažem, volila bi da ne moram biti među puno ljudi svaki dan, tako da ono, ovaj će se video, nazvat ću ga na kraju introvert, ono, pričat ću o tome kako ne volim s ljudima, bože sačuvaj, sad, šta će sad ispast, ali evo, šta da vam drugo kažem. Kupuješ stvari koje možda nikad nećeš obući, pa da, svi kupujemo. Jako si vezana za svoju obitelj, jako sam vezana za svoju obitelj, obitelj mi je najvažnija na svijetu, jako sam osjetljiva na njih, oni su mi najbitniji u životu i volim ih najviše na svijetu i jednostavno ne mogu opisati koliko je to jednostavno tolika ljubav da boli, znači jako sam ovisna o njima i ako ne odem kući u Šibenik svaki mjesec ja poludim, znači počne me vatat neka kriza gdje jednostavno više nisam svoja i gdje ne mogu s nikim i gdje ludim skroz, tako da doslovno mi je to ko neka droga, moram otići po dozu obitelji jel, da budem normalna narednih mjesec dana. Iduće, direktna si uvijek kažeš otvoreno, bez uvijanja. Pa jesam, direktna sam i to ljudima često smeta i kad krenem uvijati jako se zbunim, počnem mucat, ne znam, tako da, a u drugu ruku kad kažem direktno onda ispada ko da napadam i ko da se svađam, tako da nemam neku granicu u tome. Tvoja zabavna kad treba kritična, rekla bi iskrena, draga, nek te samo dobro prati. Puno ti hvala. Smatram da si jako inteligentna mlada žena, prije svega iskrena, direktna, to jako počne, hvala ti. Mislim da si usamljena u Zagrebu i onaj smajlić ono. Evo ako, znači što se tiče usamljenosti u Zagrebu, usamljena sam u smislu da mi fali moja obitelj, samo to, a da mi fale drugi ljudi ne, znači ja mogu se družiti s kim ja god hoću, mogu ići ti god ja hoću, mogu biti s kim ja hoću, mogu se napraviti život maksimalno zanimljivim, sve u mojim rukama. I što se tiče društvenog života, ja sam u potpunosti zadovoljna, družim se onoliko koliko mi treba, jel? Kad mi ne treba ne družim se, tako da nisam usamljena u smislu da mi fale ljudi jer ja sam vuk samotnjak, ali mi jako fali moja obitelj, evo, samo sam zbog toga usamljena. Da radiš posao koji te ne čini sretnom i ispunjenom. Što se posla tiče, ja ne pričam nikad javno o svom poslu, zato što jednostavno smatram da ne bi smjela zapravo ni pričati o poslu i da sam potpisala ugovor i da ipak je to posao javan i svi mogu doći do mene, tako da to mi iskreno ne odgovara i ja nikad ne znam ko se krije iza ovih malih ekrana i ko me se prati i gleda, tako da ja koliko god sam izložena javnosti svojom voljom, toliko mi to ne paše. Ja da ne snimam za YouTube, mislim da niko ne bi zna za mene, osim ono malo ljudi što bi dopustilo da me prate na Instagramu, ali ne paše mi da ljudi znaju di sam, šta sam, ovo ono, ja vam dam onoliko koliko vam želim dat i snimim onoliko koliko želim snimati. Čim ja vidim da se vi malo previše petljate u moju privatnost, u smislu da mi šaljete nekakve zahtjeve za video poziv, da me pitate hoćete sa mnom na kavu, da mi pričate da ćete doći u Šibenik na ljetovanje pa da me želite vidjeti, to je sve super i ja stvarno to volim što ste takvi, što se želite družiti, stvarno smatram to nečim pozitivnim u smislu da ste vi dobri ljudi, da me želite upoznati zato što me pratite i volite me gledati, zanimljiva sam i tako dalje. Ali trebate shvatiti da ste vi za mene anonimni, da ja vas ne poznam, da ne znam šta ste vi, kakvi se, s čim se bavite i tako dalje, tako da
što se posla tiče, stvarno ne bi pričala o poslu, da radim posao i snova, ne radim posao i snova, da želim raditi posao i snova i da smatram da hoću, smatram i za to živim. Iskreno, kad bi mislila i kad bi se pomirila s tim da ću raditi posao kojeg ne volim čitav život, mislim da bi nema smisla život za mene, tako da ja uz posao kojeg radim imam svoj hobi kojeg volim najviše na svijetu i koji sam jako puno posvećena i koji me drži, tako da to da nemam hobi svoj, ja bi bila puno, puno, puno nervoznija, puno nesretnija nego što jesam. Tako da to me drži iskreno, ali da se nadam da ću raditi posao kojeg volim jednog dana, kažem, živim za to i nadam se. Iduće, ljudi često misle da sam umišljena. Pa misle ljudi da sam umišljena zato što im ja takav dojam dajem namjerno. Ništa slučajno nego namjerno, imam jednostavno taj neki prgav stav, ozbiljnu facu, taj neki stav gdje se držim visoko i imam taj neki oklop kojeg smatram da svi ljudi trebaju imati. Ne znam kako bi to izgledalo da ja izgledam ono jadna, nikakva, potuljena, da pustim da svi po meni, da tri točkice, jel? To ne dopuštam i tako to, tako da ono, bolje mi je da ljudi misle da sam umišljena, da sam kučka, da sam ko zna šta, nego da misle da sam neka dobrica, da sam blaga i tako dalje. Jednostavno ne možeš svim ljudima dati pravu sebe, nisu svi zaslužili da vide pravu tebe, tako da biti rezerviran prema nekim osobama i biti, ima taj oklop i ponašati se u skladu s tim kako se osjećaš, to je sasvim prirodno i normalno, tako da. Iduće, preiskrena osoba što na umu to na drumu, da, ne voliš intimna, iduće, ne voliš intimna pitanja, a ljudi dalje pitaju, iako većina to zna, ali džaba. Pa ljudi stvarno pitaju par pitanja koja mi ne pašu, ali ja to jednostavno izignoriram na svoj način, tako da nije mi to problem, kažem, nemam baš toliko pratitelja da me sad stvarno svi rešetaju sa svih strana. Mislim da si stroga, dosljedna, da kad nešto presjećaš toga se držiš do kraja. Pa jesam, stroga sam jako puno, isto tako sam i blaga prema ljudima koje volim, koje mi znače, znači dosta često popustim, ali općenito prema ljudima sam jako stroga i u ljubavi sam jako stroga, onako baš sam netolerantna, tako da to nije dobro, ali mislim da je bolje da sam opet takva nego da me svi zezaju. Dosljedna jesam, kad nešto presjećaš toga se držiš do kraja. Da, kad nešto presjećam držim se toga do kraja, kad steknem neko mišljenje o nekome, kad me neko povrijedi, to je gotovo, točka, amen. Ako mi se ta osoba ispriča, prihvatim ispriku i odlučim s kojom osobom ću nastaviti, s kojom osobom neću nastaviti. Ako vidim ja da sam ja u tom nečemu imala isto utjecaj, u smislu da sam ja bila negativna i da sam ja nešto napravila, naravno da ću preispitati prvo sebe. Ali kad nešto presjećam, gotovo je, nema tu šta više dalje. Iduća pretpostavka je, mislim da si razočarana u ljubav. Pa nisam ja razočarana u ljubav. Kako da vam to opišem, nisam razočarana u smislu da mislim da ljubav ne postoji. Smatram da ljubav ima svoj rok trajanja, iskreno, i smatram da jedina prava ljubav postoji između roditelja i djece i između braće i sestara. To je ono što ja osjećam, što sam ja u životu osjetila, jer nisam osjetila onu drugu ljubav između muškarca i žene, onako u pravom smislu. Mislim da dosta vas nije osjetilo, iskreno, ne želim da biti negativ, ne učiniti vas nesretnim i kao tu sad ja nemam momka, ja nemam ljubav, pa nemate ni vi. Ne, nije istina, nego smatram da ljubav ima svoj vijek trajanja i da u današnje vrijeme da ljubav nekako više postala to da korist, znači da ljudi imaju korist jedni od drugih i da to sve ima svoj rok trajanja i da nakon određenog vremena, ako jeste ostali u ljubavi, da postajete prijatelji, da postajete ko brat i sestra i da jednostavno dijelite život, da vam je lakše i navika i tako dalje, ali ona prava istinska ljubav će, mislim da je jako teško do nje doći, mislim da su jako rijetki ljudi koji to dožive. Ima ih, ali su jako rijetki, mislim da je to doslovno dar od Boga. Kad ti dobiješ nekoga, kad ti imaš pokraj sebe baš osobu koja te onako istinski voli, koja nema potrebu za nekom drugom osobom, koja te poštuje i tako dalje. Tako da, ja vjerujem da to postoji, ali ja ne znam da li ću ja to doživjeti u svom životu i za koga ću se ja na kraju udati, da li ću se ja udati i tako dalje. Ne razmišljam o tome uopće, ali vjerujem u korist, iskreno vjerujem u korist, vjerujem da su ljudi skupa iskoristi i vjerujem da mogu na takav način i funkcionirati u današnje vrijeme. Što više ljudi upoznajem, što više stvari gledam po televiziji i tako dalje, vidim da ima dosta ljudi koji su u braku i šiste koristi, ona ima od njega nekakvu korist financijsku, nekakvu podršku, nekakav oslonac, nekakvu sigurnost, on ima nju pokraj sebe zato što mu je zgodna, zato što mu je lipa, zato što ga privlači, zato što mu je dobra, zato što dobro kuha, ne sve u jednom, najčešće nema, najčešće nije to sve u jednom, nego onako i dobiješ nešto, nešto ne dobiješ, tako da možete me možda krivo shvatiti, ali jednostavno smatram da u današnje vrijeme prave čiste ljubavi ono baš i nema i da je to jako rijetko, tako da za ljubav jesam definitivno, ali kažem, razočarana sam možda u neke ljude, a možda u samu sebe, jer na kraju krajeva ti biraš osobu s kojom ćeš biti. Znači, ne možeš
reći, evo, mene su i razočarali, opet si ti birala tu osobu i najčešće već na početku vidiš neke stvari, a pogotovo mi koji smo stariji, jel, ne možeš zamjeriti nekoj osobi od 19 godina koja ne zna, koja se zaljubi, izgubi glavu, ali mi već od 30 plus trebamo malo kalkulirati neke stvari, na neke stvari pripaziti, ne dati svako blizu sebe i ne dopusti sebi da izgubiš glavu, jel, za nekim, tako da... Iduće, pedantna si osoba koja ne podnosi da sve nije pod konac i jako si živčana. Jako si živčana, to je istina. Znači, nepravda me uvijek ubija i od malena, moja mater je meni govorila kad sam bila mala, da ću biti advokat. Znači, ja sam toliko mrzla tu nepravdu i toliko mi je ta nepravda teško padala u životu, čitav život ljudi od malena, od vrtića već, tako da je to jednostavno u meni, ja sam takva. I reagiram na nepravdu jako loše i ne kažem da ja nisam nekad nepravedna prema drugim ljudima, ali kad osjetim da jesam, kad mi se ukaže da jesam, ja se iskreno pokajem. A oni ljudi koji su konstantno nepravedni, znači ne mogu ih podnijeti, ljudi moji, ne mogu ih vidjeti na oči, znači to mi se gadi. To je bilo što se tiče živčanosti, a što se tiče pedantnosti, ljudi moji, to je totalno krivo. Znači ja nisam pedantna, ja sam pedantna kad sam ja u pitanju, kad je u pitanju moja šminka, kad je u pitanju moja odjeća, kad sam u pitanju ja od glave do pete, u smislu kad idem negdje i tako dalje, moram biti ono tip top, želim da se sredim, želim da dam sve od sebe, da se našminkam i da budem uredna, čista i tako dalje. Kad mi se ne da šminkat, isto se našminkam i zato što želim biti pedantna, jel? Možda neka osoba koja ima čisto lice, koja ima onako lipšu kosu, gušću, koja je mršavija, onako koja fizički bolje izgleda od mene, može se ona potruditi 10 minuta, može se ja trudim sat i po, a možda ona izgleda pedantnije od mene, tako da svjesna sam toga svega i jesam pedantna, ali za kuću nisam pedantna, znači a možda da imam svoj neki prostor kojeg volim, neki moj prostor kojeg sam ja uredila, jako volim interijere i imam jednu veliku želju da imam svoj stančić i da ga uredim po svojoj želji, tako da to će biti sigurno ekstra, 100%, ali mislim da ću tad ono biti pedantna i da ću paziti, ali zapravo nisam baš pedantna, jako često mi se desi da od umora 5 dana živim u potpunom neredu, kaosu i tako dalje. Znači neću dopustiti da mi nešto bude proliveno po podu i da preskače preko toga, ali da ne perem suđe 5 dana, ali ću dopustiti da mi bude sve razbacano po kući, tako da ono nisam pedantna, definitivno nisam. Prošla si dosta toga lošeg i negativnog s ljudima i zbog toga najviše voliš, zbog toga više voliš samoću. Mislim da više volim samoću jer sam ja takva kakva jesam. Sigurno ima utjecaja i odnosi s drugim ljudima i to što mi većina ljudi zapravo ne paše. Sam prošla svašta loše i jesam svašta loše prošla. Ne želim se svega prisjećati, ali moguće da me to je jednostavno izgradilo u osobu kakvu jesam, tako da evo ne znam, moguće. Iduće, imam osjećaj da si često tvrdoglava i ponosna osoba kad se radi o muškima, da si mali egoist kad ti nije puno stalo u smislu alo što si mi reka sad, i da si prema njima mali egoist koji na prepotentnost bar u glavi odgovara kao šta si ti umišljaš, ali kad ti je stalo da nekog sve daješ. Pa istina, ja sam egoist i na prepotentnost odgovaram grozno, ne volim kad su ljudi prepotentni, možda ja izgledam često prepotentno, ali kažem to je moj oklop, ali... Tvrdoglava jesam, ponosna sam kad su u pitanju muški. Jednu stvar koju vam nisam rekla i nisam imala potrebe da vam kažem, evo sad ću vam reći. U životu sam možda 5, stane na prste jedne ruke koliko puta sam u životu ja prva nekog zvala. I ta osoba je sigurno bila moj momak, tako da ne bi nikad prva zvala na spoj, ne bi nikad prvom prišla. Preponosna sam da takve stvari radim i smatram da je to ipak na muškima. Često naiđem na sukobe mišljenja kad s nekim prokomentiram to da ja nikom ne prilazim. Često se ljudi iščuđavaju, naročito muški, pa šta ti ne prišla, šta ti mi, šta si ti. Pa eto, jednostavno sam tako, a šta da radim. Ne volim prva priči i smatram da muški treba napraviti prvi korak i jednostavno u današnje vrijeme nekako muškarci imaju problem s tim da prilaze ženama i često se boje i smatram da to uopće nije pravilno i smatram da muškarac kad se dovoljno potrudi za ženu i kad je dovoljno dobar za nju i kad je dovoljno da pažnju i tako dalje, da će bez problema dobiti tu ženu, tako da ono, osim ako je žena, ko zna kakva i ko zna šta traži, ali većinom žene padaju na tu pažnju, kad im daš pažnju, kad im pokažeš par lipih riči, kad im napraviš nešto za njih, to je već gotovo. Iduće, svoja, da, brutalno iskrena, hiperaktivna, nisam hiperaktivna, djelujem tako, u društvu se možda ponašam kao da sam hiperaktivna, ali kažem ja se tako trošim, tako da moram, kad dođem kući ja se punim baterije, ali moguće da ljudi misle da sam hiperaktivna, jer ima neke svoje trenutke, žute minute, kad sam prevesela, pa u tim situacijama sam hiperaktivna, ali nisam nešto previše vesela u zadnje vrijeme, tako da i nisam ni hiperaktivna. Iduće, nisi rob društvenih normi, imaš široka shvatanja, vedar duh, a najviše iskrena. Znači, nisam rob društvenih normi, jako sam protiv društvenih normi, jako sam protiv tih nekih razmišljanja da se treba nešto postići do određenih godina, da se treba udati, rađati djecu i tako dalje. Imaš široka shvatanja, imam definitivno, smatram da
jako puno razmišljam, kalkuliram i svjesna sam sebe i drugih ljudi i nisam onako ograničen u smislu ja sam u pravu, samo sam ja u pravu, ti nisi u pravu, to mi je glupo, uvijek poslušam drugu osobu. Izbirljiva osoba, evo još jedna, izbirljiva jesam. Mislim da si možda tvrdoglava, odnosno da se držiš onoga što kažeš i u pozitivnom smislu. Pa držim se toga što kažem, najčešće nekad prekršim to, ali evo. Elokventna si, umeš da diskutuješ čak i kad se ne slažeš sa sagovornikom, znači i tražiš moćnog i dominantnog muškarca. Znači, ja mogu diskutirati, razglabati s ljudima kad nisam, samo u slučajima kad nisam preživčana. Znači, kad sam smirena, onda stvarno sve onako obrazložim. A kad sam ljuta, onda bolje da ništa ne pričam, jer ono nisam u stanju ništa izreći, najrađe bi lupla šakom u glavu nekom, tako da ono. Elokventno si umiješ da diskutiraš kad se ne slažeš. Pa jesam i kad se ne slažem, kažem svoje mišljenje, nemam problema s tim, ali kažem kad se naljutim, onda nisam baš u stanju da diskutiram. A tražiš moćnog i dominantnog muškarca? Pa da, tražim, ali zaljubljiva sam prirode i mislim da i ono ko što sam rekla na početku, znači zaljubim se u neke stvari, u jednu stvar kod nekoga, stvarno to se desi spontano. Ali da mogu birat, birala bi naravno i moćnog i dominantnog i da baš bude prava muškarčina, ne neku ko, ne nekog beskičmenjaka ili neku osobu koja mi ne odgovara. Tako da sigurno vidim pokraj sebe osobu koja je više onako moćna, dominantna. Jer sam i ja takva, onda mi je nekako, volim se osjećati pokraj muške osobe onako sigurna, da znam da će me ona u nekim situacijama možda i zaštiti, da će me obraniti, jer čitav život to radim sama. I onda nekako mislim da bi bilo fair od života da mi da neku osobu koja će se malo za mene potruditi, ne da se stalno ja sama borim za sebe, jel? Lijepa si, iskrena, voliš odmarat, voliš te šminka, to mi je presmišno, voliš odmarat, volim odmarat užasno. Mislim da si poštena, da ne lažeš, ne varaš, ali si tvrdoglava i uvijek misliš da si 100% u pravu. Pa da, kad sam, mislim da sam 100% u pravu kad sam ljuta i kad često mislim, ja često kasnije razmislim o sebi, o svojim postupcima i onda uvijek dođem do nečega što sam možda ja krivo napravila. Poštena, pa jesam poštena, sam ne varam, ne lažem, ne znam laga, definitivno ne znam laga, to me vidiš točno u očima, tako da hvala ti puno na ovome. Mislim da si osoba s jako dobrom dušom, osjećajna, emotivna, sve to dobro skrivaš. Da, to je ono što sam pričala, imam oklop i skrivam to sve, a duboko u sebi sam takva. Jedna se cura jako puno raspisala, kaže mnogo inteligentna, skromna, odgajana da postane dobar čovjek pun ljubavi, rezervirana prema osobama koje te ne poznaju dobro, ali im daješ priliku da upoznaju pravu tebe, voliš život, živiš svojim životom, ne interesiraju te drame, ugovaranja itd. Stabilna, prizemna, ne letiš pred rudu, vezana si jako za svoju obitelj, pogotovo za sestru, potajno ti fali tvoj grad, volila bi da imaš priliku da nađeš dobro plaćen posao u Šibeniku. Sve u svemu, točno si djevojka kakva treba, mnogo mi prijaš ponašanjem i karakterom. Evo, puno ti hvala, ovo je osoba koja se onako poprilično raspisala. Jesam puna ljubavi, odgajana sam od najbolje osobe na svitu, tako da ono nisam ni mogla ispast drugačija. Dalje, rezervirana si prema osobama koje te ne poznaju dobro, jesam. Rezervirana sam i pratim šta druga osoba, kakve face radi, da li osoba vrti očima itd. Tako da suši mi se grlo od puno pričanja. Pratim tu drugu osobu i gledam kome šta mogu reći, tako da ono, ali sam otvorena za sve, zato što sam takva po prirodi, a zapravo mi ne paše šta na kraju kažem previše toga, jel? Vezana si jako za svoju sestru, za obitelj, pogotovo sestru, istina. Potajno ti fali tvoj grad, ne fali mi potajno, nego svi znaju da mi fali moj grad i da imam priliku da se vratim u Šibenik i da imam dobro plaćen posao i normalan život bi. Vratila bi se definitivno, jednog dana ću se vratiti, možda i ubrzo, nikad ne znaš. Ja se nadam da mi je video bio zanimljiv i da nisam prebrzo pričala. Vidim da se ovo snima već nekih 40 minuta, tako da nešto malo manje, 37, 38, nemam pojma koliko će ovo biti. Ne znam, hoću staviti ovo čak u dva dijela, nemam pojma, mi je baš ovako stres kad napravim neki video koji je predug, a nisam uspjela da vam sve ukratko kažem. Tako da, hvala vam puno što ste pogledali ovaj video i vidimo se.